Pozdrav drugari, evo nije mi bilo godinu dana, u stvari javio sam se bio preko Bojanovog kanala, ne znam ako ste vidjeli, čuli smo o registracijama u zapadnoj Australiji, kako se ovdje kola registruju na kilo, koliko košta i sve to. U suštini ovdje mi je potrebno da radim otprilike pola dana da bi imao dovoljno para da registruju kola za cijelu godinu. Ćao ljudi! Živ sam, čisto evo da se javim da sam živ. Da razbijem neke mitove o Australiji, neke zablude koje vidim da se u medijama plasiraju, a i oni. Ovo iza mene je Indijski okean. Ako nastavite pravo, pozdrav. Ako nastavite pravo tamo, stići ćete do Afrike. Čisto vam pokažem kako se živi, pozdrav, u zapadnoj Australiji. Pošto vidim da tamo preko medija prenose da u Australiji biju ljude, da treba da se nose maske i tako dalje. To u stvari jeste istina, ali ne u zapadnoj Australiji. U zapadnoj Australiji nema korone, tako da nema ni mera. Ja malo ćemo se prošetati sada, čisto da vidite kako se, pozdrav, čisto da vidite kako se živi u zapadnoj Australiji. Jesam u Perthu, da vidite ove zastavice. Ima dve zastavice i imaju spasioci na plaži, tako da ste sigurni ako plivate između dve zastavice. Evo jedna druga. A ovdje počinje proljeće, toplo je vrijeme, tako da se ljudi već kupaju. A idemo samo da vam pokažem kako se lepo živi ovdje. Mnogi su mi pisali kako smo sada ovdje u lockdownu, kako ja treba sada ovdje snimam policiju. Ja sam ovdje već godinu dana i ja kontakta sa policijom nisam imao. U suštini, policajca nisam video osim kako voze u suprotnom smeru od mene. Ali bit će i toga, snimit ćemo malo policije. Kad ih budem navatao, kad budem imao vremena, ja sam ovdje počeo da radim. A kako se deca igraju. Da ponovim još jednom, u zapadnoj Australiji nema ni korone, tako da nema ni mera. Sve ovo što ste vidjeli na televiziji, kako policija bije ljude zato što ne nose maske, se dešava u istočnim zemljama. Ali ovdje na divljem zapadu je sve okej. Ovo je moja lokalna plaža. Tu dolazim da se odmorim. Evo ovdje imamo časove plesa, besplatno na plaži. Ljudi se igraju. Ćemo malo da prošetamo, gore ima, što bi rekli, neka pijaca, u suštini prodaju hranu najviše. Svake nedelje ovdje se skuplja narod. A mi vidimo da možemo da nađemo nekog policajca. Ja još sad, teško da sam video, kažem vam, jednog. Pa bavim se onim što sam se bavio u Srbiji, snimanjem. Samo što ovdje je to mnogo bolje plaćeno nego u Srbiji, tako da ovdje mogu i da živim od toga. Ovaj,
još nemam posao za stalno. Ovaj, ali su mi obećali uskoro da ću dobiti. Vraćam se kad stanje bude malo bolje. Ovde je sada zabranjeno. Ovde ovaj sviram, prekinut ću mi stream. Idemo na ovu stranu. Meni je dopušteno da ja napustim ovaj Australiju, ali onda ne mogu da se vratim ponovo. Tako da granice su u suštini zatvorene na jednu stranu ovde. E, gde ste čačani? Ne, ja mogu da se vratim turistički kao australijski državljanin. Kad smo već kod toga, mnogi ljudi kažu da sam ja pobegao. Nisam pobegao, ja sam imao australijsko državljanstvo i pre nego što su me vi upoznali. Probao sam da živim u Srbiji, ali kao što ste videli nije išlo, tako da sam se ja u suštini vratio ovde u Australiju. Kad je počela korona, jednostavno ja nisam imao više posla. Zato što tamo u Srbiji preko zime nema nikakvog snimanja, nema posla. I tamo je došlo proleće, došla korona, došle su mere zabrane i tako dalje. Tako da nisam imao posla, nisam više imao para, morao sam da se vratim ovde da bi radio i zaradio, da budem svoj čovjek. Rakiju, ovde se pije viski, nema rakije. A sad ćemo da vidimo malo. Prka mi je da prođem pored one muzike zato što će da mi prekinu stream. Ali evo kako izgleda jedna kafana u Australiji. Većinom ljudi piju pivo. Podrška za Bojana, naravno, ne znam ako ste videli, ja sam radio jedan live sa njim, pričali smo o registracijama automobila i kako se to registruje ovde. Ovde nema nalepnica za registraciju, zato što nisu potrebne. Svaki policajac može da proveri vaš registracijani broj u bazi. Čisto da vidite kako zastava izgleda ovde. Nije pocepana i poštuje se. U stvari, ja sam video ovde jednom kako je menjaju i pričao sam sa čovekom. On mi je rekao da zastavu moraju da drže u ispravnom stanju i da jako su one skupe. Evo je zastava. Iako su one skupe, ja mislim da mi je rekao da košta negde oko $400 jedna zastava, one menjaju na svakih par meseci da ne bili rušili ugled Australije. I ovde je takođe ilegalno da se drži pocepana zastava. Ne, ja mislim da građani mogu isto takođe da provere policiju. Ne, tu sam. Izgleda mi se priključio na neki Wi-Fi koji nema internet. Evo ovde vidimo neke automobile. Nalepnice nema. Ma da, prikačio mi se bio na neki Wi-Fi. Evo i dalje tražimo nekog policajca.
Ali jednostavno, vidite koliko naroda ovde. Ali policije nema. Znači što nema potrebe da budu ovde. Kažem vam, retko kada sam video jednog policajca, jedino kad ga vidim je neka policijska kola koja voze u suprotnom smeru od mene. Ovde je kultura skejta. Deca voze skejt. Evo ga hotel iza mene. Kad rešite dođete meni u posetu, ima gde da budete. Šalim se, možete kod mene kući. E, da vam pokažem ova kola iza mene. Na primjer, ovde su jako popularna ovakva kola. To se zove Ute. Utility vehicle. Znači ima samo dva sedišta napred. I ima ovaj... prostor za... kao veliki gepek. Mali kamiončić u stvari. Tako da takva kola su jako popularna ovde u Australiji, gde drugde u svetu ih nisam baš vidio. Da, evo ga još jedan takav sportski kamionet. Popularna su i stara kola. Evo jedan iza mene. Probao sam ovde, nema taunusa, ali ima kortine. Pogledajte ovaj auto. Taunusa nema, ima kortine, ali su dosta skupe, tako da još uvek nemam para da kupim kortinu, ali bit će prostor za bajkere gde se oni parkiraju. Ovo je lokalni park za decu. Ti se da vidite kako se deca ovde zabavljaju. Ima zid za penjanje, gde se penju. Sky park, košarka. Kao što vidite, niko ne nosi masku. Nemamo nikakvih mera. Nismo u nikakvom lockdownu. Uživamo u životu. Da probamo da prođe malo ovdje. Oba. Ovdje je mekan pod. Ovo je zid za penjanje. Tako da ako deca padnu, padnu na mekano. Ako se kaši iza mene. Pokažemo ovde kako deca voze u rupi. Sve je to mnogo lepo napravljeno. Na ovo brdo iza mene se skupljaju ljudi kad zalazi sunce, da gledamo zalazak sunca. U stvari imam još jedan kanal na YouTube, zove se Boško Dimitrijević. Tu sam uploadao, ja mislim, jedan zalazak sunca odavde. Tu ćemo se popremo na to brdašce. Ima još jedan parkić za decu tamo. Onako postavio šator. E, odavde gledamo zalazak sunca. Kada odete na moj drugi kanal, Boško Dimitrijević, možda i vidite neki zalazak sunca koji sam postavio. U
Pošto smo na zapadu, sunce zalazi u more, tako da je veoma lepo. Ovo su kafane, kafići iza mene. Pa jeste haos, ali u istočnim zemljama. Evo u zapadnoj Australiji nema mera. Nema ni korone, zato sam je uključio live. Da znate da se ovo dešava upravo sada. Znači ovde je sada oko 4 sata, nisam siguran, blizu 4. Tako da čisto dokažem ljudima da nije Australija sve što se vidi na televiziji. U zapadnoj Australiji mi nismo ni imali. Mislim, imali smo mera, ali u suštini ko dođe u zapadnu Australiju, ja kad sam došao, morao sam da idem u karantin 2 nedelje. I to je bilo, država je platila za to, bio sam 2 nedelje u Hajatu, na primjer. I onda posle toga sam slobodan da izađem i da radim što hoću. Perth je jedan od najizolovanijih gradova na svetu. Sledeći veći grad je oko 10.000 km odavde. Tako da nam se to konačno isplatilo u suštini. Zato što stavimo kogod dođe u karantin. Posle toga može da izađe i da se šeta, da uživa u životu, radi što god želi. Ova plaža. Ne, nisu svi pelcovani. Ova plaža se zove Scarborough. I tu imamo pa oni to zovu market, kao pijaca, svake nedelje. Da, oko 10.000 km je, čekaj, 10.000, nije 10, a možda 6.000. Ja mislim da je Adelaide sledeći veći grad od Pertha. A ako nastavite pravo zapadno tamo iza mene, preko Indijskog okeana, dolazite do Afrike, Madagaskar, ja mislim. Imamo neka kola luda izložena ovde. Ali kao što vidimo, ima registraciju. Ali nema nalepnice, nalepnice su bespotrebne. I u Srbiji su isto, evo nema kola, nema i nalepnicu. Policije, evo obišli smo ceo ovaj kraj sada, policije nismo videli, ni jednog policajca. Čisto da se uverite da vas ne lažem, da ja nemam šta da snimim ovde od policije. I policija je sasvim korektna. Ovo video sam na televiziji, tražili su od ministra policije da im daje veće ovlašćenja, da mogu da zaustave bilo koja kola bez razloga, što im ministar policije nije dao. Zato što je to utiče na slobodu građana, na slobodno kretanje. U Srbiji je u suštini isto tako. Da, opušteno je zato što smo u zapadnoj Australiji. Ja sam u zapadnoj Australiji, a ne u istočnoj. Tako da ovde nemamo mera, zato što nema korone. Hrana je poprilično skupa. Evo možemo da vidimo, njoke prodaju $15. E, a u ovom krugu ovde je bar gde može da se kupi alkoholno piće. Znači ovde kad uđete u ovaj krug možete da pijete,
Evo ga vruć krompir. Ovo sam kupio prošle nedelje. Ukusno je. Mada skupo je, da. Skupo je ovde na pijaci zato što oni treba da plaćaju zakup ovde. Ali u suštini može i da se nađe jeftina hrana. Evo ga sat, vidimo koliko je sati. 5 do 4. Pa ne biju. Evo, ja se šetam okolo. Čisto da vidimo da mogu da nađem nekog policajca, ali nema. Policije nema, mere nema, maski nema. Znači, uživamo u slobodi i tako smo bili skoro sve vreme dok sam ja bio ovde u Australiji. Tako da ima i posla, može da se radi, što nismo zatvoreni. Snimanja ima. Ja mislim da ste videli sve. Da ću malo da sednem. Malo dalje odavde. Čisto da je manja buka. Pa da vidim neke vaše komentare. Evo ga party bus. To je autobus na kome imaju žurke. Može da se iznajmi. Dok idete gradom. Možete da pijete, jedete u autobusu. Tako da sam vam pokazao ceo ovaj događaj ovde. Što se dešava jednom nedeljom. Sad mogu da vam pokažem ko se brije čovjek nije, tako je. Ja se obrijem možda jednom nedeljno ili ako neki malo jači posao i pre posla. To je more. U stvari nije more, to je okean. Evo ga bazen lokalni. Ću vam pokažem ove bazen ove. Tu sam dolazio i plivao neko vreme kada još nisam imao posla. Deca uživaju. Svi uživamo ovde u zapadnoj Australiji. Kažem vam, ekonomija je dosta dobra, zato cene kuća, stanova, sve je poskupelo zato što se dosta ljudi iz istočnih zemalja preselilo ovde, zato što su videli da ovde nema mera, da se živi normalno, opušteno, da u suštini ljudi uživaju u životu. E, ići ćemo malo samo niže do klupe jedne, pa ću da sednem. Bavim se snimanjem u Australiji. Perth, ne znam da li ima svoju fudbalsku ligu, ali znam da imaju naši ovde klub jedan koji se zove Beli Orlovi, White Eagles, koji je dosta dobar. U suštini ovde se igra australijski fudbal, ne znam ako ste to videli. I meni se australijski fudbal u suštini sviđa. Volim to da gledam. Bio je Grand Final, veliko finale je bilo ovde u Pertu. Bilo je u Pertu zato što su ostali gradovi imali mere zbog korone i nije moglo tamo da se održi, tako da sam to snimao. Nema šta još ima ovde. Parking. More. Okean u suštini. E, sad ću sedem na ovu klupicu. Kačketu. Piše Geff. To sam hteo da napravim pivo koje se zove Geff pivo.
Ovaj, pa sam se zezao tu, malo pravio logo za to. Evo, sad sam seo, tako da mogu da odgovaram na neka vaša pitanja. Ima mnogo Kineza. Ovdje su u suštini svi registrovani. Da, zato što nemaju problem da plaćaju registraciju. Nije skupa. Tako da ostaću još par minuta. Ako imate neka pitanja, mogu sada da se skoncentrišem malo više na chat i da vam to odgovorim. Pa da idem uskoro. Kupim. E, ima ajkula u okeanu. Ovdje je rizik od ajkula veoma realan. Bio sam u okeanu jednom i upalila se sirena, u suštini kao kod nas za vazdušni napad. Svi su izašli iz okeana i posle sam video na vestima da se velika bela ajkula približila na nekih stotinak metara baš od ove plaže. Zmija isto ima u Australiji. Ovdje negdje ima znak za zmije. Ne sjećam se sad tačno gdje je. Ali ima znak koji upozorava na otrovne zmije, ali na znaku piše isto da ih ostavite na miru. U suštini ovdje vlada kultura skejta. E, čujem se sa Bojanom. Čujem se jednom mjesečno, tako nešto. A nema šanse niko da odgovara tamo u zemlji Srbiji. Ako ti je policija nešto uradila, to će sve biti zataškano i krajnje odvratna situacija. Unutrašnja kontrola uopšte ne radi svoj posao. Kao što ste vidjeli, možda i znate, ja sam bio otet. Unutrašnja kontrola ništa nije uradila povodom tog pitanja, znači mene su držali u policijskoj stanici. Posle par sati, znači par sati ja nisam znao uopšte zašto me drže. I onda posle par sati su mi rekli da me drže zato što sam odbio da se legitimišem. Ja nisam bio odbio da se legitimišem, ja im jesam pokazao ličnu kartu, iako nisam dužan za to. E, kad smo kod toga, hteo bih samo da vam pričam malo o ovom novom zakonu, što je Vulin bio predložio. Priznam sve o tome, a hteo sam da se izjasnim u suštini kad zakon stupi na snagu, zato što nisam hteo da im odam ono što ja znam i što je sasvim logično. Zakon o policiji važi za policiju. Tako da ako u zakonu o policiji piše da niko ne sme da objavi identitet policajca, to važi za policiju, nije u krivičnom zakonu. Tako da je taj zakon bio u suštini faličan. Ako hoće da zabrane da neko sme da objavi identitet policajca, to se treba da stavi u krivični zakon. Što krivični zakon važi za narod. Zakon o policiji važi za policiju. Tako da ta stavka uopšte ne bi ni bila validna, osim ako si policajac. Ako si policajac i objaviš identitet policajca, onda da. Možeš da odgovaraš. Ali građani apsolutno nemaju nikakve veze sa zakonom o policiji. Krivični zakon također se bavi zabranama. Znači, ljudima je sve dozvoljeno da rade, osim onoga što piše u krivičnom zakonu. Dok se zakon o policiji bavi odobrenjima, policija ne sme ništa da radi osim ono što piše u njihovom zakonu. Tako da meni dalje nije jasno kako se policija ponaša, kako se ponaša tamo. Nikome u suštini tamo nije jasno čemu služi taj zakon. I dalje se koriste reči kao rutinska kontrola. Policajac ima 7 stavki po kojima može, to je član 75 zakona o policiji, 7 stavki po kojima može da te legitimiše.
7 ili 11, ja evo, već sam počeo da zaboravljam. U svakom slučaju, da, znam da je taj zakon povučen zato što je bio nenormalan. Zato što su tamo pokušali da stave nešto... Ako su želeli da zabrane snimanje policije, to trebalo da ide u krivični zakon, a ne u... E, gde si kolega? Evo je Bojan me isto pitao više puta da se... Čisto da se javim, da pokažem ljudima da sam živ, da nisam pobegao, nego sam se vratio ovde, da ovde nema mera, da ovde uživam u životu i jednostavno je mnogo, mnogo lepše za život. Znači, kontakt sa policijom u ovih godinu dana nisam imao. Evo sad smo se prošetali svuda okolo, videli ste koliko naroda ima. Videli ste da je to jedan događaj. Da, ni jednog policajca nisam video. Da sam ga video, prišao bi mu, pričali bi mi sa njim. Ali toga nema. Znači, taj pokušaj zakona o policiji je toliko glup da je to strašno. Znači, ne može da se zabrani nešto... Prvo, zakon o policiji se bavi odobrenjima, a ne zabranama. Znači, policajac sme to da uradi, sme ovo da uradi, sme ono da uradi. Pod nekim uslovima. I suštine nema zabrana. I Vulin je pokušao da stavi zabrane tu i to. Zabrane za narod, koji nema veze sa zakonom policije. Zakon o policiji važi za policajce. Krivični zakon važi za narod. Tako da, taj zakon i da je prošao, ne bi bio validan. Mislim, bio bi validan samo za policiju. Narod bi i dalje smeo da snima policiju, zato što zakon o policiji ne važi za narod. Krivični zakon važi za narod. I kao što sam rekao, zakon o policiji se bavi odobrenjima, krivični zakon se bavi zabranama. Znači, narod sme sve da radi, osim ono što je zabranjeno u zakonu, u krivičnom zakonu, a policajac ne sme ništa da radi, osim onih odobrenja koje dobije u zakonu o policiji. Tako da je to vrlo jednostavno. Vulin, ja ne znam na kom je on drogama bio kad je pisao taj zakon i sa kim se on savjetovao, očigledno je on to lično nešto radio. I uopšte nije istina da ga je Vučić molio da to ne piše, nego jednostavno taj zakon nije bio validan uopšte. Hajmo još malo da vidimo da li imamo... Brat, koje si godište? 78. Pozdrav iz Makedonije. Živ sam, Bojan, prodaj kanal. Nema potrebe da prodajem kanal. Svako može da napravi kanal isto kao i ja i da ode i da snima policiju i da ih postavlja u red isto kao što sam ih ja postavljao. Mada to jeste dosta opasno, ne bi savjetovao ljude da idu sam kao što sam ja išao. Najbolje je da ima više ljudi koji svi snimaju, koji svi idu uživo. Onda da imaju ljudi sa druge strane koji snimaju to što ovi ljudi objavljuju uživo, tako da uvek ostane neki dokaz. Dobro ljudi, ništa, evo, pokazao sam da sam živ i zdrav, kako se živi ovde. Policija jednostavno nema, iako ima, radi svoj posao kako treba, će za ovih godinu dana. Pogledat ću tvoje snimke, auditor, evo, čim završim sa ovim live-om, pogledat ću tvoje snimke. Podržavajte ovakve ljudi kao što su auditor Srbija, Bojan. U suštini ja sam za to da se poštuje zakon i da je policija ta na prvo mesto koje treba da poštuje zakon. Ali naravno, ako zakon nije logičan i ako nema smisla, kao što je na primjer zakon o registraciji, onda je otpor
naša obaveza. Isto kao što je bilo u Nemačkoj, po zakonu da se Jevreji isteruju, ubijaju i sve to, tako zakon koji nema smisla, na vama je da pružite otpor tome. Ima dosta zlata, ali je ogromno prostranstvo. Tako da, za sada sam u gradu i radim ono što volim da radim. Živ sam, zdrav sam, kao što vidite, uživam u životu. Žao mi je svih vas što ste i dalje tamo i kako živite. Zemlja Srbija u suštini bi mogla da bude raj na zemlji. Ima dobre ljude, ima dobru prirodu, ima sve što je potrebno da se lepo živi u Srbiji, ali i zbog pojedinaca. U stvari nije zbog pojedinaca, narod je tu dosta kriv. Zato što dopuštava takvim pojedincima da vladaju. Znači, sve je na vama. Zemlja Srbija bi mogla da bude daleko bogatija i bolja zemlja od Australije. Ali iz nekog razloga nije. Zato što su glupi pojedinci na vlasti, a narod to podržava. Eto, možete vidjeti koliko samo su mene blatili. Samo zato što sam pitao policiju da poštuje zakon. To je totalno nevjerovatno. Dobro ljudi, drago mi je što smo se videli i čuli. Napravit ću još po neki video. Ne znam, možda pišite ovdje dole u komentarima šta biste željeli da vidite. U suštini, policiju je teško naći ovdje. Čak i ako nađem, ona radi svoj posao kako treba, ali bit će i toga. Snimit ću, nije da neću. Moram da pokažem kako se u stvari postupa sa građanima kako treba. Još jednom da ponovim, ja živim u zapadnoj Australiji, nema nikakve veze sa istočnom Australijom, gde policija bije ljude zato što ne nose maske. Da je takva situacija ovde, sigurno biste dobijali snimke od mene i objašnjavao bi zašto to nije u redu. Ali ja nemam na šta da se žalim ovde. Sve je okej. Ništa drugari. Hvala. Zmaj ovuk. Pozdravljam za sada. Šta da vam kažem? Ja sam dobro. Ovde je sve okej. Vi se držite. Pozdrav drugari i vidimo se sljedeći put. Ja, nikad ne znam kako da prekinem.